Poslednji učesnik koji je sinoć ušao u elitu u kuću odabranih jeste Nenad Marinković Gastos. On je ujedno bio i najveće iznenađenje budući da je samo produkcija do poslednjeg momenta znala da će ući u elitu 8. Kako smo saznali, on je u elitu poneo nekoliko bademantila sa leopardovim printom da bi rekao po ulasku u kuću odabranih da će svako komu to bude dirao da ima problema. Moje bademantile niko ne sme da dira. To sam poneo da uživam, svakako da je to lična stvar, a ja ne volim da mi neko kopa po stvarima, rekao je on, ali je bilo jasno da je ozbiljan, iako su mnogi mislili da se šali. U beloj kući je Gastoza dočekala Miljana Kulić koja je imala identičan print kao popularni komičar. Miljana je odmah priznala da joj je svanulo kada ga je ugledala, kao i da će sa njima rado provoditi vreme. Gastos je nakon toga priznao da jedva čeka da se zaljubi, a Ana Radulović mu je ipak savjetovala Moniku Stanojkovu. Monikine ogromne, prirodne grudi su izazvale oduševljenje, ali i zavist kod mnogih, ostavljajući muškarce bez reči. Tanke tračice, njene haljine jedva su zadržale njene bujne obline, a reakcija čitave javnosti nije izostala. Za koga će se Gastos odlučiti, ostaje nam da saznamo, ali jedno je sigurno, ulazak Nenada Marinkovića izazvao je veliko oduševljenje, kako među takmičarima, tako i voditeljima, a naravno i kod publike.